I zdravo ljudi, evo nas u novom gaming kanalu koji se zove Srbija Game. Krećemo sa gameplayima redovno danas, 8. februara 2013. godine. Samo polako. Htio sam da ga zakoljem, ali kao što vidite, uspeo nisam. Ali opet ne letim na tog istog, konačno. Idem prema svojoj čeki. Mačko, nož, mačko. Idemo, radimo, ubijamo, stignemo. Opala. Sine, jebi ne vodi. Da bežim zašto su me pronašli. Ne znam šta je ovo nešto. Evo, našli smo, pa da. Sad, pošto ću onda uđem, ubacim jednu bombiciću. Jednu bombicu. Bombičicu. Ovo je totalni amaterizam od moje strane. Sa moje strane. Evo nas, idemo dalje. Prvo ću odavde nekog skin, sam vidim da nema slučajno. Evo odavde. Evo, mrzim me da čekam. Kao što vidite, gore nam je ekran zamagljen, ali zato imamo ovaj ekran na pušci. Ovo je totalno. Evo ga, Avax, gore. Znači, jednu pesmu ja vozim Elta 117, aha, ali mi smo ga ipak našli. Odavde neko će neći. Imam neki ludi osjećaj, neće. Pa naišao je sine na snidžu. A jebi ga, ne mogu zbrišem, da te spričat ćemo gore sve isti. Isti kurac mi je. Zvinite što psuje. Pa i... Čiji sam ja sad jebao, viš što mi je skoro 7 prema 8, mislim. Ubacam, ja vidio. Ovo si normalno vidio, volit ću sam sebe. Ajde nešto da ne mogu što se sad ću. Si pucam tu kudu. Jaaaa. Pa sad ću te skinem ja odavde, vidio sam da si ušao tamo. Beži, vidi ga. A gdje si? Nemate, ne? A gdje si? Juni. Što je otrčao mali? Same bolt style. Da, može skrenemo neko. Evo ga tamo gore na prozor, ne mogu sad da čekam da ga upucam. Probat ću ovuda da prođem. Neki paket je na putu, brate, ali... Neka je. Polako samo. Ja neki osjećaj su mi ovdje gore.
A malo, eto, malo se zaigram. Evo, pa da, njih troje, jebi ga, mora sve jedno tako. Drugačije ne mogu, ne umem. Skinut si. Evo. I ti si skinut. I ti si skinut. Samo da aktiviramo satelitsku navigaciju da nam omoguću. I ti si okrznut. Ga repetiram. Haha. Kako bi se da mi neko neće tu su ovi moji. Ti si me skinuo. A da. Skinuo me. Za malo mi doći ne može, pa desi, što mi bežiš, jebo. Nemoj da bežiš, nije lepo, nije ugodno. Nije lepo bežati sa lica mesta. Jebote, dao mi noži. Sad ću sebe osjećati. Znam da ćeš da dođeš, video sam te, pa sad ću tebi odmah. Long shot. Još jedan. Pa ja ne znam šta je ovo neki danas long shotovi samo. Te sada ga repetiram kad sam ga našao, bret. Evo, ubio ga je Scarlet moj. Ho, hvala. Fa. Evo ga moj. Da vidimo. Još jedan moj. Jedno su tamo sve moje. Evo ga i ovdje moj. Čujemo se popnemo ovdje. Mislim bi to bilo to za ovu epizodu. Da. To je to, evo jednog da roknemo ako imamo prilike. Vidimo se.